Momci, jel može momci? A, jeste već momčine ili... Tako je. Jel imate devojke, ne imate još? Ne. Polako, ima vremena. Juče smo dobili informacije, objavili odmah, Mihajlo Ćirić, najbolji u Srbiji na 100 metara, Miloš Živković, Nemanja. Treći... Nemanja. Ja, Nemanja Živković, treći u skoku uvis. Pirot ima i nema atletski klub. Nema u onom smislu da su uslovi takvi kakvi jesu, da su se više nekako orijentisali na hodačke discipline. Tako da ovo što ste vi uradili je pre svega zahvaljujući vašim vrednostima i vašem kvalitetu. Imate po 14 godina, ali tako? Da. Ajde prvo njega. Mihajlo, za tebe znam da si fudbaler. Da. Jel' tako? Da. Da, otac igrao fudbal. Da. Tvoja sestra je u Spartaku igra fudbal takođe. Tako da nekako je bilo normalno da ideš tim nekim putem. Ja se sećam tebe, bio si mali kad si trčao za loptom na turniru gore Tanas Korajić. Jel' ti fudbal pod jedan? Da, u ovom trenutku jeste i zbog sestre, i zbog oca i cela porodica mi se konkretno bavi sportom, pa sam nekako i ja krenuo tim putem. Dolazim ja na stadion kad je bilo ovo školsko prvenstvo i bila je štafeta. Ti si ih tako prešišao da si me prijatno iznenadio. Znam te kao dobrog tehničara, međutim da si ovako brz iznenadilo me. Čaleti je, ti si na njega izgleda što se brzine tiče. Pa, da. Da. Je li tako? Da. Jesi imao do sada neka takmičenja atletska? Ne, ovo mi je bilo prvi put. Prvi put? Da, uopšte. Sad na stadionu? Da, i na tom školskom takmičenju i na republičkom. To su bili dva prva puta da trčim tako na 100 metara. Mihajlo? Nemanja. Nemanja. O, Bože moj. Nemanja, ti si... Košarkaš, to da. Si mi rekao. Kad si počeo se baviš košarkom? 2015. Za košarku je jako bitno taj skok, odraz. Pretpostavljam da su to i tvoji treneri videli. Šta igraš, dvojku, trojku? Pa da, tako, jedan, dva ili tri, zavisi od ostatka postave. Jel zakucavaš? Da. A? Da. Lagano? Pa, prilike. Bez problema. Košarka ti je od početka. Odakle sad atletika? Pa imali smo u školi neko testiranje, pa smo imali, skačemo, trčimo i takve stvari, držaju zgibu. I u šestom razredu, petom sam skočio iz mesta 2,5 metra. Opa, bravo. I moja nastavnica me je poslala na trening, skoku vis da idem na takmičenje. Ko ti je nastavnica? Ko te otkrio? Olivera Maljić, ona je sad u penziji. Da, dobro. Malo pre sam te pitao koju tehniku skačeš. Forsberg, naravno. Da. Dobro, tu treba baš dobra tehnika. Gde si trenirao kad nigde nema uslova? U ekonomskoj školi, odnosno u Helikej. Doneli su strunjače, direktor je pozvao... Čekaj, iz... one debele strunjače, da, visoke? Da. I ovo, šipku... Dobro, iskreno, ali iskreno to ću i njega da pitam. Koliko se spremao sad za ovo finale? Pa, nedelju dve. Nedelju dve. Sve ostalo su tvoji geni i tvoj talent. Pa da, ovo jednom godišnje skačem u visu. Takmičenje, ovo sad među okrug, bilo je obično u školi Vukaraži. Gde je bilo? U Balonhali. U Balonhali? Da, među okružno. Aha, i koliko si tamo skočio? 155. 155. A tvoj rekord je 165. Ovo sad u... Ne, 165 je moj rekord, a sad sam skočio 160. A rekord? 60. To ti je rekord? 165. 165? Pa je moglo sad, si podigao na 165 pa nisi mogao ili... Jesam, dva puta sam skočio na 165 i oborio sam, a... Jel za malo bilo? Da, tri puta sme da se obori šipka, odnosno treći put si ispao. Izgubio si i rekao mi je taj moj trener iz Dimitrovgrada da, pošto sam svejedno bih bio treći, da skočim 168 da probam. Aha, da. Da taj treći put da imam jedan pokušaj i
Nisam ni preskočio 168, da sam preskočio bio bih prvi. Tako da išao sam na sve prvi ima, je skočio 168, je li tako? Prvi i drugi su skočili 165, ali ovaj što je prvi, on je iz prvog pokušaja uspeo. Pretpostavljam da su to aktivni atletičari. Da, oni se bavaju time ozbiljno. U kakvim si patikama, kako si skakao? Ja sam skakao u najobičnijim patikama. Obične tvoje. Oni su imali sprinterice, padala je kiša puno i... Sve je jasno. Kaži mi, pominješ trenera iz Dimitrovgrada. Da. Jel ideš samo da radiš sa njima? Pa i... išao sam kod njega 2-3 puta pre takmičenja i... To je a jeste, ko je tamo trener? Aleksandar se zove. Da, Aca. Aca je legenda tamo. Jeste. Pa jeste zvali da se takmičeš za njih možda? Pa zvali su... Oni hoće da ja budem njihov član kluba. Tako je. Da. Oni su me pozvali. A ovi iz atletskog kluba Pirot, jel te poznaju, ne poznate nikad? Prvo smo ih pitali, poslala me nastavnica fizičkog, što sam rekao malo pre, kod njih prvo. Aha. I oni su mi rekli da oni samo rade sa Ivanom Španović i samo sa reprezentacijom i nisu hteli. Sa kim rade? Samo sa reprezentacijom nivom Ivane Španović. Uuu, bogate! Znači, oni pucaju samo na to. Pa da, nisu hteli sa mnom uopšte da rade. Uopšte nisu hteli da te prihvate. Da, da, i pošto moja mama zvozna je tog Milana koji me je naučio tehniku, on je... Ko zna zašto je to dobro? Da. Uživaj. Ti si u futbalu odavno? Da. Odavno, koliko godina? Od 2012. Dobro. Ajde sad u atletiku. Koliko si trčao? Si trčao i 100 metara ili samo štafetu? 100 metara i 100 metara i štafetu. I koliko si trčao 100 metara? Ovde na međuokružnom 12.13, a tamo 12.03. I ti isto u običnim patikama? Da. A oni u šprintericama? Da. Gledaj kako se on smeje. Dobro, međutim, važnije od toga je taj vaš talenat koji je došao do izražaja, pa ja sad razmišljam, a zamisli da on trenira, zamisli da ima opremu, zamisli da je u punom treningu, kao što su ovi tamo, zamisli da ti imaš trenera ili on, da imaš trenera, pa da ti da imaš sprinterice, pa dolaziš na treninge. Vi ste samouci, da tako kažem, da čisto ono što su vam roditelji dali, geni vaši, to je to. E sad mi kaži, tamo, atmosfera kakva je bila, pretpostavljam, kao i kod njega, da su makon to aktivni atletičari iz klubova. Pa da, većina njih su bili ti atletičari koji se bave time ozbiljno, a bilo i nekoliko isto koji se bave fudbalom, koje poznajem ovako iz ligi i tako združi. Dobro, sad moram da vas pitam, mada atletika ovde u Pirotu je takva kakva je. Ti se odlučio za košarku, je to čvrsto dalje košarka? Pa da, uglavnom, jer volim to da radim. Da, sigurno. Rasteš, visok si. Kaži mi, koju školu ćeš upisati? Gimnaziju. Vi ste osmi razred. Kako si đak, da ne pita? Odličan. Super, da. Upisuješ gimnaziju? Da. Da, i tamo ćeš sigurno braniti boje gimnazije i u jednom i u drugom sportu. Nadam se. A ti jesi odlučio? Pa nisam još uvek da na odluk šta bi. Dobro. Futbal igraš? Da. Završeno prvenstvo nije? A mi imamo još dve utakmice. Da. Vidim, posao se mi tamo. Daješ golove. Šta igraš? Levo krilo. Levo krilo? Da. Ko ti je uzor? Pa, Kate je? Neymar. Neymar. Neymar? Aha, bravo. A tebi? Pa nemam ja nekog uzora. Više, u košarci? Da, više igram košarku, manje gledam. Aha. Više ne pratim toliko. Voliš košarku, jesi baš to vredan, želiš da radiš. To da. Treba budete svesni toga da pre svega treba radite zbog sebe, da napredujete, a samim tim će dobiti i ekipa. Za koga navijaš? Za Zvezdu. Za Zvezdu. A ti znam za koga navijaš. Gledaj kako se smeje. Partizanovac. Dobro, ko je koga učio? Ti driblaš sestru ili ona bolje igra futbol od tebe? Pa bolje igra futbol. Bolje igra? Da. Dobro.
Kod vas košarka završeno prvenstvo? Da, već pre mjesec i po dana, ja mislim. Kako ste prošli? Pa no, dobro, nismo, mogli smo više utakmica da dobijemo, ali mi smo novi tim, kako da kažem sad. Koja generacija je najbolja kod vas, vaša ili ima? Pa ne znam. Pioniri, juniori, kadeti, ne znaš. A kod vas vi ste izgleda najbolji na tabeli? Pa po tabeli smo najbolji. Najbolji u odnosu na ove kadete, podmladak i tako. Da. Nastavljaš fudbal? Da. Dobro. Dobro, momci, čestitam. Nastavite vi da volite sport, to je pre svega. Dobri ste momci, to se vidi na vama. I sport je ono što vam daje snagu, energiju, da možete budete i dobri ljudi i dobri đaci. Ja vam čestitam, šampioni, da se vidimo iduće godine ponovo. Hvala. Hajde.